dan, poštovani gledaoci, vreme je za još jedan nedeljni best of. Kao što ste navikli od nas, tu smo da izdvojimo sve priloge koje su obeležili sedmicu za nama. Čitav moj život. Ja ću reći šta se nije promenilo. Nije se promenilo to da apsolutno se isto ponašam i tada i sada. Apsolutno isto dajem svojoj publici i tada i sada. I kada smo pevali u malom kafiću na Vračaru samo sa gitarom i kada pevam pred 3-4 hiljade ljudi, ja pevam kao da mi je, ne daj Bože šta ja pričam, ljudi moji, ko da mi je poslednje. Ali nikad ne znam kad će biti i ne bi mogla da legnem mirno da spavam, da znam da nisam dala 100% sebe. Kako god da je zdravstveno i mi žene znamo, nekad imamo loš dan, nekad ovo, nekad ono, svašta nešto, ali to publika ne zna i ja uvek dajem 1000% sebe, tako da se to nije promenilo. A sve ostalo u ovom životu se naravno promenilo, nešto na bolje, donese ti neke lepe stvari, nešto ti se ne sviđa što nosi ta popularnost, ali bože moj, sama sam birala. Marija, da li se spremaju novi projekti? Ja, hvala ti na pitanju. Da, ja baš smo sinoć zaglavili u studiju, što se kaže žargonski. Ali još jedna pesma je gotova od 8 sa novog albuma. Ostalo nam je da snimimo još 3, ali ja nikako da, znaš, kad radiš puno, a studio treba da bude odmoran glas, onda kao tempiramo. Aha, čekaj, sad radimo četvrtak, petak, subotu. Čekaj, znači onda možemo snimamo samo utorak i sredu, znači će tad biti najodmornije i tako sve u krug i tako sve u krug i se odlažemo umjesto da lepo se fokusiram da samo to snimim, ali evo. Pokušavam da budem na sve strane. Ja mislim da za najviše 2 mjeseca će sve ugledati svetlost dana, tako da moj prvi album, ovu pesmu koju smo sinoć uradili, koju radi Bane Opačić. Ja ne znam, ako neko ostane imun na to, ja više neću pevati. Kakve pesme možemo da očekujemo i da li su sve solo ili ima dueta? Pesme su raznovrsne, baš kao što sam i ja. Nekako ja stvarno slušam privatno od Silvane do Nirvane i rekla sam da ne želim da podlažem trendovima u smislu, iako sam čula svakakve pesme koje su mi bile nuđene u smislu ovo je sigurno hit, ovo je sigurno hit. Ja sam radila ono što je meni ovdje i ono što znam da kad uđem u studio da ću da otpevam i da ću da iznesem onako kako treba i da će to moja publika da shvati. Između ostalog želim da podignute glave i za 20 godina pevam te pesme, tako da takav je album, jako je raznovrstan, ima čak i narodnjaka, zato što sam stvarno tako birala, a ima i duet. Mikonos na dan 2 je bio moj posljednji onako izlet u nešto lepršovo, mislim posljednji za sada pre albuma. To je pesma koja je mene ponela kad sam je čula i rekla sam ja da čujem ovo na radio, ja ne bi promenila stanicu, meni je ovo letnja žurka, tako je i bilo i prezadovoljna sam zaista pesma Mikonos. Trebala i ona da ide na album, ali eto, moja nestrpljivost je opet. Mikonos na dan 2, niko tamo ne spava. Luda srce, ludi brod, i za život preporo. Sve najbolje ti želimo, puno zdravlja, sreće, a sve ostalo ti ćeš ti moći sam da uradiš. E pa hvala vam puno. Nije lako kada morate sve sami, ali ja uvijek sve radim sam, tako da hvala vam i hvala Pinku i vašoj emisiji koja je uvijek uz mene, sve ove moje rođendane. Danas smo čuli jako zanimljive čestitke, mogu ti reći. Prvo, od Cece, da se svađate dok frizuru, pa nismo otišli smo van, totalno van čestitanja, pa smo se vratili na čestitanje. Mi se svađamo stalno, ali nikada se ne posvađamo da se jedan na drugog naljutimo. Jedno na drugo, zato što to su sve konstruktivne kritike, njene sa moje strane i moje sa njene strane. Tako da, zahvalan sam što imam takve ljude u okruženju. Ja sam mnogo srećan, ja stvarno živim svoje snove i ja to ni ne krijem.
tvoji snovi nekako su i onako dokazani večeras u oblačenju. Evo, recimo, ovo je nešto što si baš posebno želeo za rođendan. Hvala, jesam, posebno sam želeo. Styling mi je radio moj drug Dejan Milićević, koji retko kad radi kao stilist, ali ja to on me obuk ove večeri. I šta vam kaže, teško je da iz godine u godinu obučete nešto što već nije viđeno, ja se trudim da to radim. Bato, večeras Stevanov rođendan, dolaziš kao i uvek u unikatnom stylingu, to naravno tebi to nije, ne manjka. Pa dobro, da, to mi je posao, pa da, mada sam ono, vrlo brzo to odlučio šta ću da obučem, crno je uvek, ono, što kaže za mene, broj jedan, dobar sako i to je to. Da li ste sretno nešto iz nove kolekcije poklonili, unikat? Pa, recimo da, jeste, imamo upravo, da, jedan sako za iz najnovije kolekcije, tako je, da. Da li si vidio kako se Stevan večeras obukao, samo u crvenom? Nisam stigao da pogledam, čak i na Instagramu da li je izbacio nešto, neku fotku i to nisam stigao da vidim, baš me zanima. On uvijek ima neke ludačke momente u što tiče stylinga i vrlo je smeo, pa me baš zanima šta je to dobro za večeras, da. Evo, Savi u crvenom i virim u donji veš, čak mu viri, tako da... Dobro, pazi, to se od njega zaista očekuje, uvijek je, što kažem, upravo baš je smeo. Voli da eksperimentiše i to je fora, kod njega je to, to su njega očekuje, apsolutno, da. Muškarac sa kova, a da ispod nema ništa, je li to okej, je li to ima? Pa ja nisam baš da to i sad kažem, da to moraš da si baš ono ekstremno dobro građan po broj 1 i da si na nekim, ne Maldivima, negde nekom egzotičnom mestu, ali ništa nisam to pobornik toga. Na Šipak je bolje neka, možda i neka otvorena majica ili neka košulja, koja je resta onako opuštena, ali da baš bude na golo telo, ne prsto puški da, ali sako ne. Nisam baš toliko. Mada može, ko je slobodan, može, ako imaš stvarno što ti kaže, ako si siguran, to možda izneseš, ajde. Pa ide to važno da se ide. Pa na kraju kraja, kaže, ali moraš da imaš ono zvisko telo. Da, da, da. Dobroveče, Jami, kako ste? Pa ja uvek dobro. Dobroveče i vama, mojoj naravno omiljenoj ekipi televizije Pink. Izgledate sjajno. Koja je tajna vašeg izgleda? Hvala puno. Mislim, znaš kako, kada si negde sa 20-30 godina, naravno podrazumeva se da izgledaš sjajno. Međutim, u mojim lepim godinama stvarno mi je uvek kompliment kad mi kažu da izgledam dobro, zato što stvarno vodim računa o sebi. Ali najviše ono što mi je u stvari, ono što ja jesam, prvo je sport. Znači, ja sam zauvek verna sportu, to nije nešto popularno kod nas. U smislu kad kažeš vežbajte, onda krene ono pa od ponedeljka, pa od prvog, pa od sledećeg meseca i tako dalje. Ali prosto takva sam ceo život i nešto što je deo mene i što mene održava u svakom smislu je sport. Jasno, ali eto moramo da pomenemo i te loše komentare kojih ima u svakom poslu. Zbog čega? Pa zato što sam u hajpu uvek. Ne daj Bože da začuti. Kažu prijatelja čuvaj blizu, a ne prijatelja još bliže. Tako da dok su oni, još ćemo se družiti i još će biti puno godina ispred nas. Istina, što se tiče vaših hitova, rekli ste u jednom intervju da novi hitovi neće moći nadmašiti stare. Zašto? Pa ne znam. Evo ja nisam u posljednje vreme nešto mnogo snimala, zato što toliko imam dobrih pesama da kad bih pevala celu noć ne bi stigla da ih otpeva. Mnogo je toga dobrog kad su pesme u pitanju. Stvarno sam se uvek trudila da budu najbolji i nekako sam uvek sarađivala sa veoma inspirativnim ljudima. Koliko su danas oni u tom fazonu, ne znam, ali ovo što se snima, ne vidim ništa i ne čujem ništa da će ostati, jer generalno ono što je realno, a to je da su gostovanja moja ne puna, nego uvek krcata, gde god da sam, što znači da ipak te 90. su ostavile trag čak i na novim generacijama i da ovo danas što im se nudi nije to ipak to. Tačno, istina, slažem se. A vraćamo se i u to vrijeme Jugoslavije gde se često spekuliše o tome da ste vi vratili tu, da ste vi počeli zapravo sa visokom modom i tim nekim provokativnim oblačenjem. Kako su ljudi reagovali? Da li je bilo osuda tada? Jeste, naravno, pa to je bio šok.
Mislim, ja sam kao sportiskinja sebi mogla da dozvolim da se pojavim kako god hoću s obzirom na moj izgled, ali jeste bio šok i pomerala sam granice. Ne samo toga, nego i muzike. Uvek kad god sam snimila album, nekako tog momenta nije shvaćen, pa je trebalo neko vreme da se ukapiraju te pesme, jer uvek sam nekako išla ispred vremena. Isto i kada su je nastupi u pitanju, negde 2008. Ono što sam postavila tada, potpuno neki novi fazon što se tiče noćnog programa, evo i danas se to upražnjava svuda, zato ja nešto i ne volim da izlazim, jer svuda čujem isto. Ništa se nije promenilo, ali ja uvek menjam. S drugim ljubav vodim, ne da nikom da mi uspomen kvari, zato tako dobro radim sve te stvari. Moja prva ljubav, moj prvi pređe most. Moja prva ljubav, moja kada će ta arena. Ja sam svestan da ćeš ti da sačekaš pravi moment i verujem u to. Oh, hvala ti. Ne znam šta vam je danas sa tom mojom arenom. Šalim, koja još nije na vidiku. Ti nisi još planirala, a mi ti je namećemo. Da. Šalim se, šalu na stranu. Mislim, naravno, još uvek, kao što sam rekla i kod Pejo emisiji, još uvek je rano za arenu, ali nikad se ne zna kako čudo može da se desi pa da se nešto, što se kaže, eksplodira odjednom, pa da se desi nešto. To je svakako moj jedan od najveći san, ako mogu tako da kažem. Tako da ja se nadam i ja bih voljela da to bude za par godina, kada malo skupim pesama, ovaj album, jedan, dva, da bude minimum. Kad imaš vremena za odmor, odeš malo do Soluna, odeš malo do Istanbula. U Solunu nisam bila, to je stara slika, moram to da kažem. To je stara slika, stara godina i nešto dana. A u Istanbulu sam bila 2-3 dana, s obzirom da nigde nisam bila na odmoru. Cijelo leto sam vredno radila i nisam imala oduška, tako da našla sam eto malo vremena da odem do Istanbula, barem na 2-3 dana i bilo je super. Je li ti bilo lepo? Pa znaš kako, ja Istanbul, to je meni jedan od omiljenih gradova stvarno u Evropi, ovako kad turistički ja idem. Ja obožavam da idem tamo i uvek mi je prelepo i uvek se rado vratim. Obišla sam dosta i gradova i država i stvarno, ali eto u Istanbul volim stvarno svuda, idem rado, ne mogu da kažem naravno, ali Istanbul nekako volim ovako, ja lično sa mojim društvom i eto tako odemo s vremena na vreme, tako da malo da uživamo i tako, eto. Znam što si radila naporno i svirke, imala si i posla oko numera koje su se malo... Kako ne, na tome radim stvarno dugo, baš onako mesecima radim i na pesmama i na spotovima za ovih 4-5 pesama koliko ih imam novih, koje, evo moram se, mogu sad da kažem, da će izlaziti od četvrtka. Pa nadalje na, da kažem, 7-8 do 10 dana po jedna. Tako da, eto, konačno i one da ugledaju svetlo zlato. Da li si neke zanimljive fotografije koje imaš danima u medijima?
Fotovađe su tu, pa su tu. E, pa to najavljuje taj jedan veliki projekat o kome pričam ovih poslednjih par dana. Ne sam puno da otkrivam, ali uskoro ću moći eto, da vas obavestim. Zapravo preko Instagrama ćete moći sve da čujete. Nastavak koja je Turbo Folk Era. Jest, da. Znači uskoro je. Da, kao što sam i najavila davno, album se zove Turbo i Folk, tako da pesme su bile izlazile, tako da to je ta neka era, eto da kažem. Pa dosta je podeljeno, to sam i očekivala da će biti tako, zato što ljudi nisu to baš očekivali od mene tako naglo pogotovo, ali mislim da se polako privikavaju i mislim da im je zanimljivo i nekako vidim na nastupima da stvarno uživaju, a uživam i ja, tako da to je ta energija i to je jedino važno. Taj put nastanka te pesme i pričala sam o tome na početku i nekad ne može da mi bude jasno kako neko pored istine kao takve može da kaže nešto drugo, ali nekada i to ume da se prenese na ovaj ili na onaj način pa to zato i dobije neku konotaciju. Nemam ništa protiv toga, mene to ne remeti, ja idem svojim putem i stvarno nekako u stvari što se više o tome priča, to je meni bolje. Znači tvoje, da razjasnim od tvoje, od početka je... Moja je, moram da tražim Opačiću blok i fiskalni račun, pa da mogu ovako da pokažem. Ja mislim da ovaj sistem ovakav kakav jeste mora se uruši. Zato što, okej, svedoci smo da je sve poskupelo, bukvalno sve, ali jasno mi je da vlasnici klubova jednostavno ne mogu da se izbore sa tolikim cenama izvođača, jer onda koliko treba da košta plaša nečega, to je prosto za naše uslove i naš standard jednostavno nije normalno. Tako da ja ne znam dokle to planira da ide gore, ili neće niko izlaziti, ili će se svi kući napiti pa izlaziti. Prosto jednostavno mora da postoji neka sistematizacija u svemu tome, jer mi smo se u istom poslu, bez obzira što smo mi pevači, a oni vlasnici klubova, to je sve jedna te ista branša i živimo jedni od drugih. Tako da ako se to ne uruši pa ponovo izgradi, bit će takvih problema. Sad kako se to rešava, to je ipak pitanje za nekog drugog. Ja sam nikad bolje, iskreno. Jako sam radosna na današnji dan, jer je izašla pesma koju sam toliko dugo pripremala, toliko sam dugo čekala da izađe. I moram ti reći da mi nikad više kolega nije pisalo, naravno sa pozitivnim komentarima, da im se dopada spot, da im se dopada novi imidž, novi styling, nova Milica. Stvarno, nova frizura je tu, kako ti prelepo ti stoji. Hvala puno. Eto, za 20 godina koliko sam na estradi, nikad se nisam usudila da nešto promenim na sebi, ali sada se osjećam onako baš lepo i više samopouzdanja imam. Ali obično kažu da kad žene isteku kosu da je to zbog neke traume, zbog neke tuge. Da li se to tebi desilo ili čisto si ti samo tako? Meni je to samo zbog radosti. Samo zbog radosti. U ostalom, deo projekta je, tako da, eto, pesma 33, nadam se da će vam se dopasti. A da li nas uskoro očekuje neki koncert? Koncert? Kad budem završila svoj album, ja se nadam što skorije, nije do mene, do kompozitora je i do tekstopisca, ali čekam ih jer znam zašto čekam. Zato što jako vrede i imaju super ideje, moderni su, a treba mi nešto novo, treba mi nova Milica, tako da ja strpljivo čekam. A kako se kaže, ko čeka, taj i dočeka. Mnoge tvoje koleginice sada prave koncert, da li ćeš možda otići kod njih? Ja sam išla kod te. Ja, sad je Aleksandra.
Normalno, pa to se ne propušta. I kod Ilde već imam karte. Ja sve svoje koleginice ispuštajem i kolege, naravno. Idem i kod Mirza Selimovića koji pravi u MTS dvorani. Tako da, radujem se zaista svačijem uspehu jer znam koliko je teško u ovom poslu stići do tog nivoa. Tako da, svaka im čast. A da li je Milica zaljubljena? U samu sebe trenutno, ljudi, što mi je lepo. Majke mi. Nikad se onako seksipilnije nisam osjećala, moćnije, jače. Prepuna sam neke životne energije i evo, daj Bože da to što duže potraje. Žena, a ni devojka. Poštovani gledalci, toliko za ovo izdanje našeg nedeljnog Best of. Naša ekipa odlazi vredno da radi na novim pričama samo za vas, tako da u ponedeljak započinjemo još jednu radnu nedelju. Vi naravno ostanite uz program Red televizije, čitajte Red portal i slušajte Red radio. Prijatno!